A uvek im je bilo šta. Toliko su dobri ovako i sve, ali teren. Ispuca loptu. A nema ovog malog desnog beka, nema, zato je igra ovaj Luka. Ako nije, oba dvojica u ofsajdu, bre. Ako nije ofsajdu, 10 metara. I to oba dvojica bili, oba dvojica u ofsajdu. Sudija digo, nije. Molim? Sudija digo, ne. Ofsajd je bio, ali to što sudija nije digao, to je druga priča. Jako nesvirao, to znači mi. Bravo. Bravo.
Žuti karton. Bare meni nije. Thank you.
brže ga radi, brže na njega, ajde! Puni gore, Vele, puni gore, Vele! Alate! Sala, kaže se da biti nema sala.
Ćao. Lopta ne valja, evo te ili šta, evo je. Thank you.
Je kroz noge. Ne, bre! Nije, nije! A nije faul, bre! Bravo Stefan, bravo. Thank you.
prošao. Idiote. Samo ne mora to idiote baš. Sudija svira da li je pao aut ili nije. Neka čuti, nek igra. Ali ne mora idiote da bude. Slobodno, obrisat ću ja zvuk ako treba. Bolje obrišite, isključite ono, obrišite. Ovo takvi se, obrišite slobodno. Naša, evo je bravo. Naša, gunije, gol. Daj prvu, bre. Dodaj lop. Izvodi se lop. Ajmo, Šegiju! Spreži ga, spreži ga, bre! Bravo! Uđe, bre! Tako je, bre! Tako je! Tako je! Prišla mu preko noge. O, bre, šta centar, bre! I treba da daju, bre, i zaslužili. Da, bre, čokaj ovo, bre. Oni taj vidre. Bravo, Šegi! Thank you.
Ajde skok, ajde skok jedan dobar. Da. Čutiti. Vidiš? Da.